Ćao ekipa, evo nas u još jednom videu, opet sa Babom i Kim! Naravno, već smo vam poznati iz challenge-a sa pjesmama, a danas smo pokušali odraditi Never Have I Ever challenge, pa da vidimo kako smo se to mi tamo snašli. Okay. Prvo pitanje, nikad nisam zaspala u kinu. Nisam. Pa nisam. Zašto bi zaspala u kinu? Nikad ne bi šla u kinu ako mi se spava. Ako mi se spava, idem leć, ono. Jeste vi kad zaspali u kinu, pišite mi dolje, ali budite iskreni. Nikad nisam mislila da mi je netko u obitelji zgodan. Široj obitelji. Naravno da jesam. Jesam, da. A najtužniji trenutak je kad shvatiš da ti je to rođak. Kad ne znaš još da ti je rođak. Da ti je rođak. Znaš neki na krstitke, Da, nisi pomislila. Nikad nisam bila u bolnici. Jesam. Nisam. Ja nisam. Nisi. Jesam kod dijete. Pa ja bila si, bok te. Pa nisam nikad ležala u bolnici dugo vremena. Ili se operirala ništa, da. Ja jesam. Zašto? Aj, ima sam krajnik. Malo glasnije. Ima sam krajnike. Operirala sam krajnike. I zato sad ne pivam. U Splitskoj državnoj bolnici. Nikad nisam pucala iz pištolja. Nažalost nisam. Predobro. Želim. Jesam iz puške, ali ono, znaš, ono... Starinsko, ono, pritelo se. Na piru, ono... Ja sam iz vodenog, ako se računa. Nikad nisam donirala krv. Ne. Nisam ni ja, zato što sam malokrvna i onda ako bi ja... Ja imam nizak tla, ne mogu. Pa da, malo krvna mi je slaba krvna, što se smiješ? I onda ako bi ja donirala krv, vjerovatno bi posle toga trebali oni meni donirati krv, tako da nema smisla. Nikad nisam skočila u bazen ili more potpuno odjebena. Jesam. Bila sam ubačena. Da, jesam. Da, jesam. Da, isto, nisam. Da, bila sam ubačena. Da. Umor je odjeven. Seljačnu mala. Još ti treba šampon ponijeti plak. Pa to je bilo, znači, ono vas mi razred zadnji dan škole, onda ti se, ono, prvo ti se gađa brašnom, onim vodenim balunima, kečapom, nemačim jajima, i onda nakon toga se ide na bače, to ti je tradicija, i onda se okupaš u toj robi koja ti je takva. Aha, pa pametno. Ne moraš više pratiti. Nikad nisam lagala svojim godinama u klubu da bi dobila alkohol ili zavala nekog. Jesam. O da jesam. Nikad nisam nazvala nekog sa skrivenog broja i zezala ga. Jesam. Milijon puta. Prije smo to stalno radili, točno se sjećam, u nas u BiH je bilo ljestve 3-1 ljestve, jedna zove se skrivena broja kako hoćeš. Tako me boli lice već od smijanja. Da, tako. Nikad nisam koristila ili koristi četkicu, tuđu četkicu za zube. Yes. Ne. Molim! Stvarno fuj. Ne. Mislim da bi sad istrgala, radije ne bi oprala zube. Da. Čiju? Bratu. No dobro. Zašto? Pa nisam imao svoje. Pa jadon! Kupite mu, donirajte svi kunu da palimo, da kupimo pali četiri za zube. Nikad nisam poljubila nekog na prvom spoju. Nažalost, jesam. Si. Next question! Nikad nisam dala ili dao nekome krivi broj mobitela. Na sve vas koje mislite da imate moj broj, nemate. Ona nemate. Ćao, puća bolje. Kad se nisam toliko smijao ili smijala da sam se upiškila ili upiškila. Isuse, jesana. Ja sam se ono upišao skroz nego ono utepo. Pišnija, pusnija. Uteklo mi je, kao neka baba. Popustili ventili. Jeste li ikad razmišljala ili razmišljao o samoubojstvu? Ne. Nemojte ni vi. U stvari, ja sam u jednoj sceni kad, uglavnom bila sam jako uživljena u Breda Pita, ja mislim, tada. I onda mi je bilo kako ću sve, ja pati se zvrati da mi on dođe u bolnicu. Ali ništa nije bilo tog brzo. Koliko si imala godina? A ono, ne znam. 18. 21. Žalim se. Jeste li ikad razmišljao o tetoviranju? Da. Jas. I nadam se da ću se uskoro tetovirati. Nada.
pa planiram malo ono, hoću li uspjet, ne znam. Vi mi pišete šta mislite o tome. I to bi bilo to što se tiče ovog videa, nadam se da ste uživali s nama. Ako imate još neka zanimljiva pitanja za nas, slobodno napišite komentare, a do tad nabacite like, subscribeajte se na moj i na njihove kanale, također nas zapratite na Instagramu, a mi se vidimo gdje? U idućem videu. Pusta! Bok! Čuuu!